There. Ja sam lak zadatak, koji je teško izvršiti. Perverzije, da. Kako mene uvek prate. Te tajne službe. Te tajni predsednici sada. Rusije i Izraela, a? Gde je oružje? Gde je oružje? Gde su svi ti telefoni, bando? I ovaj jebeni bedni život. Krene pa stane! Krene pa stane! Krene pa stane! Niko nije kriv. Jel u redu? Niko nije kriv. Woo! Woo! Woo!